Dobro jutro. Da li priznanjem da se Milan Radojičić nalazi u centralnoj Srbiji i najavom da će se odazvati na poziv nadležnih organa, predsjednik Srbije uspeo da umanji štetu po Srbiju ili je suštinski priznao da je i Srbija odgovorna za događaje u Banjskoj? Ovo je samo jedno od pitanja za mog gosta, nekadašnjeg potpredsjednika vlade Srbije, profesora univerziteta Žarka Koraća. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro i hvala što ste ovde. I ja bih počela od tog intervjua koji smo svi čekali, misleći da ćemo dobiti neka razjašnjenja. Hajde na početku ovo da vas pitam. Da li je nastup predsjednika Srbije sinoć bio defanzivan ili ofanzivan? Da li je amnestirao Srbiju ili je zapravo pokazao da smo mi saučesnici? On je po meni bio dosta konfuzan sinoć i ono što je suštinski, on nije odgovorio na jedno bitno pitanje. Mm-hmm. Čak i taj novinar nesrećni koji se usudio da mu postavi po neko pitanje, u jednom trenutku rekao pa koliko ljudi učestvuje u tome, na što je Vučić koji stopa rekao nemam pojma. Znači, on je rekao nekoliko puta sad imam nove informacije, a eto ne zna koliko ukupno ljudi učestvovalo u tom napadu na policiju na Kosovu. Što pokazuje da je on izbegao sve suštinske odgovore. On zna zašto je to rekao, jer ako bi rekao bilo je više ljudi nego što su ove ubijene i zarobljene Srbe, onda bi on, naravno, sljedeće pitanje bilo međunarodne zajednice i Prištine, a ko su ti ljudi? Da. Molim da... A jesmo li saznali da li on drži konce, da li Srbija drži konce u svojim rukama ili ne drži? Dakle, kažete konfuzan je bio. Šta nam to govori? Ja ću biti vrlo jasan. Ja mislim da je ovo potpuni krah njegove politike na Kosovu. Mm-hmm. Ja sam vrlo svesno biram reč krah. Sukcesivno pravi jednu za drugom grešku. Ključna greška je bila zahtev Srbije da izađu iz svih institucija. Moram da vam podsjetim da su Srbi bili delovi ove policije. Dakle, oni su bili u toj policiji i danas vjerojatno je bilo pucanje na tu policiju da je u njoj bilo i Srba. Izašli iz svih institucija, gradonačelnici i tako dalje, a sljedeća greška tražio da ne učestvuje na izborima i nisu učestvovali, uspio je to da postigne. Misleći je tako da primora Kurtija, on stalno to radi da bi Kurtija doveo u političku defanzivu, da bi on napravio tu zajednicu srpskih opština. Potpuno je druga tema, ne popustio Kurtija i po meni krupne političke greške koji Kurti pravi. Ali ovo je nastavak toga. E sad, nešto suštinski. Uh-huh. Vidim da se o tome mnogo licitira i kod nas i u medijima međunarodnim. Da li je on to naredio i znao? Ja to ne umem da odgovorim. Ja sam presklon da verujem da nije znao. Ali ajde da vam citiram šta, neke stvari koje je rekao. Znači, on je rekao sledeće da ima, da Srbija nije odgovorna, da mi nismo to, ali onda je rekao da imamo informacije već godinu dana da se Srbi spremaju na otpor. To je... I sad je pitanje sledeće, samo još da dodam pitanje. Dakle, ako Bezbednosno-informativna agencija Srbije zna s kim je Đila sede u kafiću u Trstu, kako je moguće da ne zna da se Srbi ovo što kaže, šta će da rade ako se godinu dana spremaju na otpor? On je to jako neodređeno. Tipa, mi imamo neke informacije. On u potpunosti kontroliše glavnu političku stranku Srba na Kosovu, druge i nema. To je praktično deo njegove stranke. Uh-huh. Znači, govorimo o Srpskoj listi. Radojičić je potpredsjednik te stranke. Dakle, on je postigao da ni jedan Srbi ne izađe na izbore. Nemojte mi reći da onda on nema kontrolu na zbivanjima na severu. On je sam sebi napravio ogromne probleme u silnoj želji da se pokaže kao moćan političar koji kontroliše u potpunosti Srbe na Kosovu. Sad imate jedan paradoks. On nam šalje poruku potpuno drugog reda, da on u stvari nešto zna neodređeno, ali onda s tim nikakve veze. Ja nisam završio što sam rekao. Uh-huh. Jedna stvar je krivica, druga je odgovornost. To su vrlo različite stvari. On odgovornost ne može da izbegne. Ako svi znaju da on kontroliše Radojičića, da kontroliše Srpsku listu, evo, postigao je da niko praktično ne izađe na izbore, uh-huh. Kako onda možda pobegne odgovornosti na ono što njegovi, da kažem, pitomci i ovaj, ako mogu da kažem, Prigožin u nastanku, to je Milan Radojičić, ovaj je uniformi ko Prigožin, nekakvoj vojnoj, sa oružjem, ako je tačan snimak taj sa ovaj, drona koji je ministar kosovske policije prikazao, ako je to on zaista i ako je to tačno, izgleda da jeste,
kako je moguće da on izbjegne odgovornost da ljudi koji on toliko kontroliše rade ovakve stvari? Da, ili, sad... Ako nisu oni uradili, a ko je uradio? A kako on deluje njegovo objašnjenje zašto je uveden dan žalosti? Vlada je objasnila zbog tragičnih događaja na Kosovu, ne znamo dalje od toga. E sad on kaže, i zbog poginulih Srba, i zbog poginulog policajca Albanca, jer je on prema našem ustavu građanin Srbije. Da li to objašnjenje cinično zvuči? Ne, ja mislim da on pokušava... užasne negativne reakcije su na zapadu na taj dan žalosti. Oni to vide kao jedno cinično izrugivanje sa događajima. To je najdirektniji Edi Rama koji opet ima svoje interese na Kosovu. Jako loš signal, tako je rekao. On je najdirektnije to osudio. To inače misle mnogi na zapadu što je Edi Rama rekao da je to bilo jako cinično. Da onda to ublaži, rekao pa to je u stvari bilo iza tog Albanca. Ali sad imate jedan paradoks novije. To sve je paradoks do paradoksa. On je u prvom javljanju rekao da žali zbog ubistva policajca, rekao je da drugčije ne može ni da se kaže, ubijen je čovjek, i tamo da je sinoć dao da je to neka žica, da je on nešto detinjasto objašnjenje. Međutim, on istovremeno da posle toga kaže da su ti plakati su svuda po Srbiji i po Beogradu, oće etničko čišćenje, heroj srpski. Ako su ti ljudi pucali i ubili tog policajca, u kom smislu su onda oni heroji? I on kaže opet, treća poruka, on je užasno konfuzan bio, da će oni, organi Srbije, nije on rekao samo za Milana Radojičića da će biti sastavljen, nego organi Srbije će učiniti svoje. Što znači, ako ima još ljudi, a izgleda ima koji su pobegli u Srbiju, da će se s njima razgovarati tužilaštvo, pretpostavljam. Ali ja sam čula jutro si advokata Ninića, koji je rekao gostujući na Novoj da pozivajući se na briselski sporazum koji je Srbija potpisala, što je podrazumevalo pravosuđe, integracija srpskih sudija u pravosuđe kosovsko, da Srbija nad njima kao građanima Kosova nema nikakve jurisdikcije. Pa nema. Što znači šta Srbija može sa Radojičićem da uradi, da ga izruči? Ne, to Srbija sigurno neće uraditi, jer on je i državljanin Srbije. On je državni Srbije, naravno, i to sigurno neću raditi. Ali može da ga... Mi sad govorimo konkretno o njemu, ja njegovu ulogu ne znam. Po svemu sudeći, on je ključna ličnost u toj operaciji. Ali, postavlja se pitanje da li će on sprovesti istragu. On je nagovestio nešto ne koristeći tu reč. Dakle, ako ima ljudi koji su pucali, ako ima ljudi koji su sa ogromnim naoružanjem, odakle to naoružanje? Jeste videli to? I to je još ironije, pojavilo se jedno oružje koje je novo. Znači, nije moglo biti zaostatak iz prošlih vremena. Dakle, da li on to nama nagovešta će biti tužilaštvo da radi, da će biti neki sudski proces ili nešto slično? Dakle, on je poslao 5 potpuno protivurečnih poruka samo zato što pokušava da skine odgovornost sa vlasti u Srbiji, sa sebe konkretno. A da li uspeva? Ne, ne. Kako će reagovati građani Srbije sa ovim plakatima, sa početkom opet kampanje? On je rekao, Kurti mrzi Srbe, ja ne mislim da Kurti mrzi. I želi da ih uništi, tako je rekao. Ne, ja to ne mislim, ja njega slabo poznajem ga iz prošlosti, kad je bio vrlo mlad. On svakako nije, on može da vodi politiku koja je suprotna interesima Srbije i vodi, odnosno ona je u interesu pre svega Albanaca na Kosovu. To je logično, ali da ne bi ulazio u motive sada zašto to govori Vučić, opet počinje ista priča, sprema nam se pogrom, to se zove opravdani napad. Da mi njih ne napadnemo, oni bi napad. Tako se opravdava svaki agresivni rat i akt. Nemojte da vučemo na drugi svjetski rat. Mi moramo njih da napadnemo jer oni hoće da nas unište. To je užasavajuća poruka. Jer moram spostiti još na nešto. U Srbiji živi prično veliki broj Albanaca, Prešovo je praktično 95% albanska opština i sledeće dve opštine takođe. Kakva je to poruka onda Albancima u Srbiji? To je isti narod. Dakle, on se zapleo zato što mu je krahirala celokupna politika. Jer njegovo insistiranje, to je on, da sve kontroliše. Sve. Medije, videli, on donese na to. On je rekao juče da on će da donese odluku, ne vlada. Ma ne to, nego on, pa dobro, on je najjača politička ličnost, on nije više ni predsjednik svoje stranke, ali
doneseš novine dnevne danas, na toj važnoj konferenciji, što ja sam gledao, vi ste gledali, gledalo je mnogo ljudi. I ti sad opanjkavaš jedan dnevni list koji političku poziciju ima suprotno nje. Čitaš tekstove, pokazuješ slike. Znate šta, evo ovako da spita najdirektnije. Možete zamisliti bilo kog predsednika u Evropi koji donosi jedan dnevni list. Prvo pravi im reklamu, uzgred budričan, koji to radi. Drugim rečima, on želi sve da kontroliše. I ta njegova želja, to je način kako on vidi politiku, njegova ličnost, sada će mu doći glave, jer niko živ u Evropi i u svetu neće misliti da on nije kompletno odgovoran za sve što se dešava tamo. Iako je moguće, moguće da su ovi neka grupa ljudi to uradila, da on nije bio upoznat. Ja ne isključujem. I sad je pitanje šta su posledice. Ako politiko piše, to je stav i različitih funkcionera iz zapadnih zemalja, ako politiko piše da je cilj bio region, da se region destabilizuje, šta je onda posledica po nas? Da li onda te informacije nezvanične koje slušamo o sankcijama, o ponovnom uvođenju viza, su potpuno logične? Ja ne mislim kao politiko da je to bio cilj, ja mislim da će to biti posledica. Znači, to nije isto. Uh-huh. Ali cilj je bio jasan, tih ljudi koji su to uradili. To nema nikakve svoje. Niko nije misleći, to je čak i Vučić rekao sinoj, niko nije, naravno, misleći 30 ljudi i da ide i da vojno pokori 1.800.000 doba. Uh-huh. To su gluposti. Znači, ne. Ali cilj je bio da se Kurtiju i sadašnjoj vlasti u Prištini pokaže da ako ne paziš šta radiš sa nama i ako ne poštuješ ono što mi tražimo, mi smo u stanju da ti napravimo velike nevolje. Znači, Wagner grupa neka nova, srpska, se u začetku tamo pojavila. Ne znam. A kako se dogodilo da smo sebi napravili nevolje umjesto Kurtiju? Epa. Kurti je bio u lošem položaju političkom do pre nekoliko dana. Onaj ko je pucao na albanske, na policiju Kosova, koji su samo, jeli, pretpostavljam, ili ogromnom većinom Albanci, ne mora etnički, totalno bude čima, na Kosovu žive i druge nacije, žive i Turci i tako dalje. Znači, on je Romi, on je napravio užasnu, kako bi rekao, nevolju Vučiću i svima, i celokupno njegove politici, jer ubistvo policajca, ne bilo kog čovjeka, policajca, je uvek nailazi na strašnu reakciju, jer svaki čovjek u svakoj zemlji, kad ubiju policajca, sebi kaže, ako su ubili naoružanog čovjeka, profesionalca koji ume da se brani, koji ume da vidi, pa to je u definiciji policijskog posla, pa šta je onda sa mnom? I zato država, braneći sebe, brani policajca, brani policiju i brani sebe. Pa to je ono što je Sofija Mandić napisala, da ako bi se u Srbiji neki naoruženi građanin ubio policajca, sigurno ne bismo dan žalosti proglasili zbog pogibije tog građana. A on je u tom sinoćnom intervju govorio o Ademu Jašari, kako sad veze Adem Jašari ima sa ovom pričom. On je pominjao terorizam u Makedoniji, danas se da. To zove Severna Makedonija. Kakve to opet veze ima sa ovim, optužujući Ramu? Znači, on ima taj mehanizam da smo uvek drugi krivi. Jedino što nismo videli je da kaže: da, ja sam tim ljudima poklonio poverenje, a oni su moje poverenje izigrali. Mm-hmm. Naprotiv, on brani Milana Dojića, eto, on je bio na poli. Sad pominje ubistvo za koje se on, Priština je izvanično rekla da ga traži zbog ubistva Olivera Ivanovića. On je sve rekao, sem ono što bi jedan političar zapravo trebao da kaže, da skine odgovornost sa sebe. Ali on to ne može, zato što on sve kontroliše. U Srbiji čak ljudi veruju da sve što se dogodi u Srbiji je direktno on naredio. I da li, recimo, ta priča o tim naoružanim ljudima, te informacije koje stižu o paramilitarnim snagama koje postoje na severu, ne suštinski vraća na situaciju u kojoj smo bili sa Škorpionima, Arkanom, ne znam, Belim orlovima i kojim već para vojskama. Da vam kažem, ovo što je ova grupa uradila je balvan revolucije. Znači, ja sam rekao, ajde da pogledamo kako završila balvan revolucija u Hrvatskoj, egzodusom ogromnog broja Srba, preko 100.000. To je potpuno pogrešan politik, ali je isto. Zatvorio si put i doveo si naoružene ljude da to sprečavaju. Vučić nije odgovorio na centralno pitanje, a zašto su uopšte oni doneli ta dva kamiona
i zatvorili put. Šta radi tu kosovska policija? Gde je ULEX? To sve nisu odgovori. Zbog čega je to konkretno urađeno na tom putu, na tom mestu? Ranije smo imali blokadu granice između Srbije, pa onda to pogađa i građane, sve Kosova i tako dalje. A ovo je nešto vrlo specifično. Ko su ti ljudi? Ona sve vreme ne odgovara na centralno pitanje. Ko su ti ljudi? Znamo imena trojice poginulih, znamo imena ranjenih i uhapšenih na Kosovu, ali ne znamo ništa, ništa. Niko ne zna, ni građani Srbije koji imaju prava da znaju, jer od ovoga zavisi njihova sudbina. I sad, da li je nama jasnije šta je njegova ideja? Kuda mi idemo iz ove tačke? Mislim Srbije. Njegova ideja je da raspiše što pre izbore, da dobije izbore, jer je opozicija se još nije konsolidovala. Dakle, vi verujete da ta najava 17. decembra da bi bila... To je apsolutno vezana za krah njegove kosovske politike. Znači, država ima razne politike, ekonomsku politiku, spoljnu, to može bude vrlo različito. Dobro. Recimo, Milan Stojadinović koji ima katastrofalnu spoljnu politiku i svašta, imao je čak i pronemačke simpatije, on je ekonomsku politiku dosta dobro vodio. Dakle, to može bude različito. Njegova, ja lično mislim da njegova politika uopšte neuspešna, ali... Ova kosovska je bukvalno krahirala, ona više ne postoji. Šta je sad sledeće? S kim će on da radi na Kosovu? Ko će sad da predstavlja te Srbe uplašene na Kosovu? Da evidentno, ja bi da živim na Kosovu, bio bi uplašen. U najmanju ruku bi uznemiren. Pa zato se iseljavaju ti Srbi u velikoj meri? Pa oni, do sada je to bilo uglavnom ekonomsko iseljanje, nije bilo, da kažem, političko. Moram reći da sad sve zavisi od Kurtija. Da li će Kurti ohrabren ovim što se dogodilo i podrškom međunarodne zajednice sada da povuče neki potez koji će biti još radikalniji od onih koje do sada vodi. Dobro, dakle, da li, da samo nekako sad zaokružimo, u međunarodno političkom smislu mi smo dobili udarac i upozorenje, tako? Znači, da li se nalazimo u goroj poziciji nego pred 5 dana? Mislim, nalazimo u katastrofu. Dobro. Na unutrašnjem planu, da li je Vučić u nekoj specifičnoj, dakle, da li je taj ovaj režim u nekoj specifičnoj krizi vlasti, iako ima većinu? Znate, napisao je Čerdomirdin knjigu u kojoj pominje molbu Miloševića da posreduje i da kaže NATO paktu i Zapadu da je on spreman na kompromis, traje bombardovanje ili Srbije, napad. I kaže Čerdomirdin, tražio Milošević, što je razumljivo, dajte mi malo vremena da pripremim javnost na taj sporazum. I kaže Čerdomirdinu, ja sam to rekao Miloševiću, potpisaj Kumanovski sporazum. I onda ako se sećate, načelnik Generalštaba Pavković je rekao treba dati Miloševiću orden narodnog heroja, to je formalno rekao, zato što je on pobedio u ratu. I naša teza do danas je da smo mi u tom ratu pobedili. Čerdomirdin kaže, ja ciničnik, političkog života i sve, nemojte meni, ja sam... tad se bavio politikom i živeo u to vreme. Sve je moguće. Moguće će on jednog dana ovo proglasiti svoju veliku pobedu. On ide ka tome da su ovo termopili srpski bili, da su ovo Spartanci koji su poginuli, jeli Persijanci napadaju masa, a ovi heroji se brane. Već se taj kopernikanski obrt u javnosti pravi. Plakati su svuda, naslovne stranice tabloida koje kontroli su potpuno jednake. Ovo su heroji. Kurti hoće da uništi sve Srbe na Kosovu i ovo je u suštini bilo neophodno da se oružjem brane. Ali šta je sad posledica? Mislim da mi znamo jednu posledicu. Imali smo iskustvo. Šta je posledica? Pa ako se nastavi... Zaokret u spoljne politike. Šta je posledica? Mislim, kako može to da je proizvede... Pa ne misli on na to. On sad misli samo na izbore. On je već sinoć, to je uopšte nevezana tema, on je mogao sutra uveč, odnosno večeras da dođe na televiziju pa da govori o izborima. Dakle, on misli na izbore da zadrži vlast. Da, znači, vi verujete da bi izbori 17. decembra mogli biti? Pa mogli, možda bi pomerio negde za januar, to će biti, on uvijek možda nađe neko opravdanje da pomeri, ali ja mislim da on ide svakako na izbore uskoro. Da. Kako vam se čini opozicija u parlamentu i desna, ali priključile su se i druge opozicione stranke i podnele su svaka svoju inicijativu da se dve stvari dese. Jedna je vanredna sednica Skupštine u Kosovu, imali smo iskustva sa ranijim, i druga je anketni odbor ovim događajima u Banjskoj. Pa neće vratno biti ni jednog ni drugog. Ako zakaže sednicu Skupštine, ona će ne samo biti vikanje i transparenti, nego i policija koja stoji u civilu ispred. To nikad nisam vidio. To nisam nikad vidio ni u jednom parlamentu na svetu. To nikad. To je nezamisliv događaj. Da jedan, dva budu u sali, ali da stoji špalir
da fizički odvaja opoziciju od vlasti. Da. Znači, onda će završiti nekom tučom i nečim sličnim. I ništa, ja iskreno toga ništa ne očekujem. On će proceniti da mu to donosi neku korist, da opozicija nešto kaže. Ima to opozicija koja će ga podržati, da se mi razumemo oko ovoga što se dogodilo. Već jedan deo te ekstremno desne nacionalističke opozicije rekao, tipa, oni ne znaju zapravo šta kaže, zapravo to je moralo da se uradi, morali Srbi da se late oružje da bi se zaštitili. To je sve isto kao kad je počeo ustanak u Hrvatskoj. Sve isto. U Bosni je bio malo drugačiji rat, mnogo gori naravno, ali u Hrvatskoj je tačno tako počeo. Hoće da nas pobiju, mi moramo da blokiramo puteve i da se latimo oružje. Dakle, ali tamo je završilo, rekli ste sami, ste nas podsjetili, ali pitanje je kako će ovdje da završi drugačije su okolnosti. Ako oni budu imali tendenciju da blokiraju kompletno sever Kosova, od ostatka, ne granicu s Kosovom, nego od ostatka Kosova, onda je završiti isto. Dakle, Skupština o Kosovu mislite da nema smisla? Ne, ja samo mislim da oni to neće dati, ako daju, to će biti užasna sednica. A anketni odbor? Ma kako, oni ne padaju napravo, oni će imati većinu u anketnom odboru, znači nijedan zaključak se ne može doneti mimo njih. A ako procene da bi im to... Oni odmah rade istraživanje mnjenja, oni rade fokus grupe dva puta dnevno, jednom dnevno sigurno. Znači oni će odmah to danas raditi, da li to njihove pristalice podržavaju. Za sad su postavili plakate po Srbiji i u Beogradu ih ima i u manjim mestima, da kažem, to je fascinantno, te plakate čuva policija. Sad sedi policija ispred plakata, bukvalno tako i čuva te plakate, o tome da se sprema genocid i da je ovo bilo u stvari, ne kažu ni to. Ali to je logički zaključak da ovo što je urađeno kod Banjske, da je to tako trebalo. Da, što kaže, ponovo da citiram Ninića, hteo je od Radojičića da pravi novog Ratka Mladića. Ja lično mislim da ono da pravi Prigožina. Da. Znači da je to neka, eto, neka vojska. Putin je sve vreme naoružavao, Wagner sve vreme im davao plate. Ko je davao? Nije Prigožin davao iz svog džepa. Da. Ali da, samo da se, još dva pitanja, pa moramo da završavamo. Da li ta ideja opozicije da se ide na anketni odbor, pa konačno i to, ta vanredna sednica Skupštine su suštinski, kako bih rekla, bez sadržine ideje, imajući u vidu nedavno iskustvo s jednim anketnim odborom, sa svim prethodnim anketnim odborima i sa sednicama Skupštine o Kosovu koje su završavale ničim? Uvijek je u politici važno da imate inicijativu. To je pokušaj opozicije da u ovom teškom trenutku ima neku političku inicijativu. Pritom reakcije opozicionaka su vrlo različite i mnoge od njih nisu suštinski napale Vučića u politiku na Kosovu, neke jesu. I mislim da je to samo da bi pokazali da oni ipak žele da se razgovara o temi koja je trenutno dominantna. Ne verujem da oni veruju da će Srpska napredna stranka prihvati te inicijative. I posljednje pitanje. Vučić je kao, kako da kažem, lider, šef države, konačno i lider te stranke, ako nije sad formalno, ali svakako jeste, vladajuće stranke, u posljednjih 5 mjeseci doživeo dva velika udarca. Jedan u maju i ovaj sada. I sad, posle ta dva udarca, da li ta vlast, da li procenjujete da njegova vlast slabi ili ne? On će sad pokušati da na temi, gle čuda, na temi Kosova digne. Vrlo interesantnu stvar rekao sinoć, rekao je da će u Beogradu nosilac liste biti Šapić. Što je jasno priznanje da Šapić u Beogradu bolje stoji od njegove stranke. Srpska napredna stranka ne stoji dobro u Beogradu, nije na prošlim izborima dobro stajao. On će sad pokušati da pumpa patriotizam. Ne bi me iznenadilo da odi na televiziju, evo već su prikazuju filmovi, pogromi, šta je bilo u prošlosti, mi smo primorani da se branimo. On će pokušati temi Kosova da diže, kako bi rekao, nacionalno patos i da tako ide na izbore kao jedini mogući zaštitnik srpskih interesa. Dakle, ista tema kao i 95. i 98. i 99. Ista tema kao su, pa dobro, on imitira Milošević, samo u drugim uslovima. Milošević je malo manje naglašavao evropske integracije i malo više rat kao izlaz, a on to izbjegava rat, iako je ovo sada korak ratu, što se dogodilo, a on više govori o evropske integracije, ali bazično to je ista politika. Profesore Koreć, hvala što ste bili gost emisije Iza vesti. Bio ovo profesor Žarko Korać i emisija Iza vesti. Ostanite i dalje uz Novi dan. Natašin gost je advokat Božo Prelević. Prijetno.